Najmanji jednocifreni broj je? 1. 1? 1. 1. 0. 0? 1. 1. 2. 2, Ti ja. Šta je ba to? Šta gledaš? 0. 0? 3 sata kasnije. 0. 0? Ili 1 ili 0. Okej. A koji je? 0. 0. Nije 0 se postalo. 1. 1? 0. 0? 3. Kako ti? Pa jednocifreni. Jednocifreni, jedna cifra. 1. Jednocifreni ti je od 0 do 10. Pa Ne, od 1 do 10. Pa Od jedan. 1 do 9. Pa 1. Pa 1, 2, Pa 3, jedan 4, je 5, 6, najmanji. 7, 8, 9 ili 10. Pa 1 je 9. 9 i 1 je Ispadamo najmanji. glupi, alo. What the fuck is going on? Pa 1. 1, aha. Minus 9. Pa minus 9. Broj ili cifra? Broj. 1. Minus 9. Dobro, da. Dobro. 1. 1? 1. 1? 1. Aha, okej. Minus 9. Okej. Reši bre. Kako sam pametna. Izvinjam se. Ne, čao. Imam par pitanja za vas. Koliko mene sad ljudi izbjegavaju? Znači, znaju, brate. Oni znaju. Šturbu. 5 kroz 4 minus 1 kroz 2. Molim? Ne za matematiku, to nemam pojma. Aj, probaj. 1. 3. 1 polovina. 1 polovina? 2 polovine. 2 polovine? Da. 2. Opet isto. Okej. Ispao se. 5 kroz 4 minus 1 kroz 2. Da. Znam. 3 četvrtine. 3 četvrtine? Na prvo pitanje ne mogu dati odgovor. Čekaj. 5 kroz 4 minus 1 kroz 2, izvini. Pa 3 četvrtine. 3 četvrtine? To je 3 četvrtine. 3 četvrtine? Da, 3 četvrtine. 9 Kroz? četvrtina. 9 četvrtina? 3 četvrtine. Pa po nekom mom ubeđenju, ne znam. Čekaj, 5 puta 2, 10 i 4. Nastavi? 10, 5 polovina. 5 polovina, okej. 3 četvrtine. Jedna petina. 1 petina? 2 polovine. 2 polovine? To je 1, jel? Jedna četvrtina. Okej. Samo malo. Najem zajednički 4, idemo 5 manje, znači idemo 5 manje 2, 3 četvrtine. 3 četvrtine. Ćao. Ajde samo saslušajte pa da ne morate. Jasno, ali čekaj, samo saslušaj. Fuck, buraz, jel moguće, brate, da je ovo ovoliko teško, brate. Buraz, ovo je katastrofa, brate. Ne, čao. Doviđenja. Ako te udari voz, da li si ti kriv ili voz? Pa zavisi kakva je situacija. Situacija je vrlo Pa ako udari voz, onda je voz kriv. Voz je kriv, aha? Pa ako ti želiš da te udari voz, onda nije niko kriv. Train, aha. Ne, ja, pa ja. Voz, aha. Voz. Ne, Što nije gledao da ide? ja, što nisam gledala kuda idem. Pa voz. Ne, ja sam Ti kriv, si kriv. ja. Voz, a? Ne, ti si kriv zato što voz ne može da se zaustavi fazom 5 km pre nego što ono udari tebe, razumeš, ne može da se zaustavi. Ti si kriv, šta ćeš na šinama, koji Very, very large a brain. Zavisi u kom slučaju. U principu, ja sam kriva ako skočim pred voz. No shit, Sherlock. Pa ja sam kriv, ja sam debil. Ko je emotiv? Ja sam udarila voz. Ko je kriv? Ja sam kriva, ja sam sila. Ti si kriv, okej?
Ja. Ti? Voz. Voz? Zavisi da li se voz kretao. Kako će tu direction je kret? Ne znam ja. What the fuck? Pa voz. Voz? Ja. Okej. Ja. Okej. Ti, ja. Pa ne znam. Šta misliš? Ja, Ti? ozbiljno. Ja. Okej. E, čao. E, čao. Čao. Hoćemo pričati? Ne. Onda čao. E, čao. Jedna po... Boga ako me ti si idealno prilike. Šta je hipotenuza? To je... Jo, to sam znao. Ajde. To je... Temperatura manja od 35. Okej. Nešto iz matematike. Šta? Da, ja. Ne znam što je iz matematike. Nešto, šta je? Neke formule. Formula? Formule, neke. Neka tačka, nešto, ne znam. Tačka, okej. Autoro nad katetom. Dvije dijagonale nad katetom. Čao. Čekaj. Ne znam. Ne znaš? To je ono iz hemije. Ono iz ko je? Ma fizika sto. Ma biljke one. Biljke. Razmnožavanje biljaka. Okej. Nije, razmnožavanje biljke, si luda, bre. Jeste, razmnožavanje. Nije, bre. Nije, to ti nešto drugo. Je to? Nije, bre, to je neka dijagnoza. Hipotenuza od katetama, ona, to je stranica C. Ne znam sad kako da... To je stranica C, okej. Ja mislim. A kako ja znam koja je stranica C? Gde je prav ugao. Ne, preko puta ugao na 90 stepeni. Kvadratna hipotenuzom jednak izbira kvadratnom od katetama. Trougao. Pitagorina teorema. I don't know hipotenuza. It's proteza. Dobar exit. Ćao. Pozdrav. Naime, ne, sačekaj, pa daj nisam završio. Buraz, samo beže. Čao. Hoćete vas troje?